Evo ga, nova partija. Ovo je malo slabiji rejting, ali vidim da je pitao me da igramo. Tako da, evo, ajde, idemo. Kaže Bok, vidim da mu znači da igramo ono što sam rekao. Piše, molim te prihvati, imam 8 godina. Eto, veseli se dečko da igra protiv mene, pa zašto mu ne bi dali priliku, je li tako? Ajde, lovac G2. Bok, evo, kaže Bok, imam 8 godina, Bok, moramo malo da šah je, da je slabi rating, nemojte misliti da ja sad tu izbjegam super jake, ali evo, treba malo dati šansu i onima koji ulaze u šahovsku borbu. 1474. Tako, igra Greenfield, žrtvoću mu pješaka, nije ovdje ovaj potez kakav C3, ali eto. Njemu će sigurno ova partija biti zanimljiva. Lova to, skakat će 5, a može, može. Može. Doduše, šta će na ovaj potez? Da vidimo. Otvaram lovca, radim pritisak. Za sad je odigrao jako dobro otvaranje, ne znam kako se zove dečko, ali znači piše Ljutkić. Ljutkić, znači ovdje ga stišćem na ovu stranu, dobro. Može, e sad sam mislio uzeti centar. I gurate 4, to mi je bila ideja. Tako je, i gurate 4. Kad on uzme tu, učvršćuje mi, tako je, učvršćuje mi ovo, više on nema pritiska tu, a prijetnja, ovo tu i dalje je aktualna. To sam postigao s ovim skakačem na H4. 8 godina, lijepa stvar. Ja sam s 8 godina se sjećam igrao prvenstvo Hrvatske. Prvo mi je bilo 90. ako se ne varam, ili 91. u Crikvenici, ne u Omišlju. Onda sam igrao 92. mislim da je bilo Medulin. Tako bih rekao, 93. Uvala Scott, tu sam negdje postao Kraljevica, tu sam negdje postao prva Hrvatske, ako se ne varam. S tim da sam u Medulinu, tad se igralo zajedno u jednoj konkurenciji do 11 godina, pa do 15 godina i proglašavali su se prvaci do 9 i do 11. Sjećam se da sam bio možda drugi do 11, prvi do 9 ili tako nešto. Ne sjećam se skroz. Ali, ajde, ovo je dobro odigrao. Ali znam da je sad jednostavno FIDE ide prema tome da praktično od 7 godina prvenstva, 8 godina i tako, to se sve malo ubrzava. Lovac G5, lovac F6. Može taj potez. Može taj potez. Može taj. Ajde, ja ću malo igrati neobično. Da ga probam malo iznenaditi. Učvršćujem se, cilj mi je ovo. Naravno, sad mene može vezati, ali nema veze. Ja ću onda uzeti gurnu D5 i staviti damu. To mi je plan. Ako mi igra ovaj potez. Što je korektan potez. A, uzet će. E, dobro, sad sam nešto napravio. Sad sam mu postavio clean. Sad sam mu postavio clean i sad može imati problem. Sad će on lovac G4, ok, to stoji, ja D5. Neću D5, samo... Da, možda sam trebao uzeti figurom. Sad mi je pitanje. Sad možda gubim pješak. Ajde, D5. Razmišljam da mu žrtvujem damu, ali neću. Skakač E5 treba igrati. Dobro, ja ću to B1. Malo ga tu držim, ako igra B6 onda ću top C1. Dobro, sad ću top C1. Može, a imat ću inicijativu. A ne, to, previd, au, kako je previdio, trebao je top C8 igrati, trebao je top C8, šteta, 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 ne znam, ja ne volim to, evo vidim da me pita da vrati potez, ja to jednostavno ne volim, jer onda nema kraja u tome,
Mislim, ja razumijem dečka, igrat ćemo koji put još koju partiju, ću mu napisati, ali to jednom kad krenem u to vraćanje poteza, ko će sad više odlučiti šta je greška, šta nije greška i tako. Mislim, ovo je nekakva jasna, ali nažalost ne, nažalost napisat ću mu, nažalost, nemoj se ljutiti, ali ja, ne, ja to ne volim. To ću se isključiti. Nemoj se ljutit. Se ljutit, ali ja na to ne igram. Ja na to ne igram. Ja sam inače izgubio dosta partija na taj način, moje kolege krivu figuru takne i tak. Tako da jednostavno... Da, sad radi grešku za grešku. Iako jako dobro odigrao. Tako sa 8 godina odigrat otvaranje, bro. Bro. Jako dobro. Jako dobra igra u otvaranju. Da mi je uzeo pješaka, morao bi igrati inicijativu, morao bi topa staviti na C6. Sad ću ga malo hrabiti, samo tako dalje. Samo tako dalje. Jako dobra igra u otvaranju. Sad mu je teško već. Sad, nažalost, ne može ovaj se dobro. Sad jednostavno mi nije teško igrati ovu poziciju. Da, a dobro da vidite malo na tehniku, ali jednostavno sad mi je cilj gurati ovu pješaku, iskoristiti ovo vezivanje, možda čak i uletiti ovim lovcem, jer to mogu i tak. Teška pozicija. Ale, barem ne nudi remije i ne traži nešto što nije zaslužio, tako da dečki ću, evo, svaka čast. Mislim, valjda je dečko, ne znam, nisam bio siguran, je li curica ili dečkić, ali evo, svaka čast. Da, htio sam reći ta kadetska prvenstva, inače na njima totalno psihologija odlučuje i evo, ali jako bitno imate temelje kasnije, oni koji imaju ljubav, a igraju na zdrave, ne na neke trikove, samo da pobijede partiju pa da, svog protivnika, pa da onda treneri budu zadovoljni, roditelji, bitno je igrati zdravo. Evo, ovaj dečko igra zdravo. Pozdrav svima i gledajte dalje.